Tako je obrno. Gde smo sve počeli? Da se ono može posle kad sam mi rekao. Pa mi smo dobili. Ne, svi smo bili u istoj. Pazi, kako sam ja razumio iz vaše malo pređašnje rečenice, ne čujem. Zato vas je nesvestio, pa vam je svestio. Nisi valjda evo. Pa ti kažem, sad ovo je... Niste čuli ni kako hrče, mislim. Oni su selekci. A ali to da me hrčeš... Ne hrčeš. Ne da hrčeš, nego dergeljaš. Vi ste toliko bili pod utjecajem alkohola. Dergeljaš. Ja normalno hrčem svako večer, samo vi niste čuli ništa, nisam mogu da vas probudim. Ribaš. Sigurno. Dobro, nije sad. Ali nisam budio. Ne, hrčem ja, ali ne uvijek. Kad sam umoran. Ti se rika konja. A da to Milo radi, kad je ona samo... Ništa, samo da vi dole se popeja sutra. Brojno stanje. Moj ključ je negdje u jašnicu, da ovo. Ovo sutra mi reci gdje, ništa više. Moraš samo da ga prebacimo negdje gdje. Pa možeš to na bulevaru. Ne baš je onda. Gurac. I ovdje, sutra mi radi, subote. Ne plaća se parking. Naš četvr možemo biti spremni. Onda samo ga prebacimo tu i gotovo. Na parking. Šat se ne pita. Joj! Peto, najbolje. Ovo se cijelo noć... Bući. Gdje bi vi? Mirna! Na mestu voljno. Ostav! Kako je bilo vojstvo gdje da? Digi dva prsta. Je to neki kućak na svema. Ne, general se sam povuku u penziju. Ne znam, rekao je to neki puč sprema. Nema potrebe da pučaš. Nije ja spreman, nemaju se jedinice. Ja sam dao svoje položaje, sam prezao sve svoje, ja sam... Znaš šta je fora? Mira! Sve ti položaje. Ovdje su pretpostavci, znaš, puno razmišljaju. Oni idu dok ide ovako dok ne granice. I on ide. Najbolja kopa. I ode, brže. Ne smiju da postane glavnog žednog i nezadovoljnog. Mislim, jezda kuće ne vidiš, ali... Kad su polagali. Nemoj me posanci. Je bio ono sranje, postavi crk, posle 2 mjeseca. Ne znam. Ovaj kaže, ovo je na matematični klusak, tu sam ja. Kad sam ja bio u vojsci? Šta ti znaš klusak? Davno beže. Nije. Tu blizu mene. Ajde, sad mi ga je ovdje. Kvalitetno definitivno dostaje. Jebote, sam ja puno. Sad ne prođe par trenutak, ovo njemu već više govori. 2004-2005, jeli? Isključite crnog lampa. Ja sam način. Ja nisam imao gusta. Kako se počinje da se vraća? Ja nisam nijednog jedinog. A ne, već. Ne, imao sam jedno, čiji je Čao radio ISO, pa se prebacio u MUP Srbije da mi na kraju završio u državnoj bezbednosti. Ja kad sam se skidao, on imao 51 dan, 51 dan i odmara, kako se zove. Otpušta bez reda, pustali 14 dana koliko imaš reda. 51 dan, pa s tim što mu je od predsjednika ko je tad bio. Vidite kako je nadrkan. Nadrkan je, full gas je nadrkan. Laki! 51 dan bez reda. Znači ja se skidam, on posle, on uzbe, on posle 13 dana ide na redovno i dolazi na dan. Znaš ako je ja padio, ovdje mu je pritvor. Ja nisam u temu. Neki miša mene, crna... Ja iz Berdara da pobegnem, ali. Ide sad. Gdje ima? Dakle, ja baš malo prevod. Šuma s one strane, šuma s A one. sad znam zašto nisi probili u Srbiju. Ti si sa svojom frizurom kad su te vidjeli, izgubili su svaku šajdu za probu iz Srbije. Cijela ta djela. Znaš ako ja u Somboru? Dobro je, koma, dobro. S ovim ćemo da završimo. Hvala se vi. Da.